treniramo jako, samo jako, zapratite na Instagramu gagula1996 i obavezno lajkujte ovaj klip i subscribeujte se. Ovo su moji prvi klipovi, očekujte, znači ludnice, tu očekujte ludnice, kao ja nešto na zabava, novo ono. Znači obavezno lajkujte ovaj klip i subscribeujte se onaj na kanal. I počinjemo momci, znači krećemo na dano. Kao nešto trenira, nisam dobro ni kameru postavio, najjači. Kao nešto trenira, nešto se snimio, brati, kiša pada, gubi neku budalu ovde. Najjači, definitivno. Najjači budal. Tako da momci lajkujte ovaj klip. Tako da momci lajkujte ovaj klip, imamo i podršku tamo. Momci su izbijeljni. Krećemo ludnice. Zagreva se, 5 zgibova. Gotov sam. Čekaj, namestim kamera, boli me kurac. Za kameru, brati. Znači, uskoro. Očekujte najjače klipove. Bilo to, braćo moje. Sada lagano idemo neku klupu da nađemo, da sjednemo. Zapratite, znači, svi brzo na Instagramu gagula1996, lajkujte, subscribeujte se, znači, najbrže, znači, da izgrmimo jako, kao nešta banana, ovo, ono, posle treninga. Znači, obavezno, brzo, znači. Braćo, to bi bilo to. Moje ime je Kirilo Stevanović. Ovo su kratki klipovi, gledaj me ljudi, misle da nisam normalan. Znači ovo su kratki klipovi, novi klipovi. Čekujte i duže klipove. Čekujte svakakve ludnice. Moje ime je Kirilo Stevanović sa kanala Gagula. Zaprati svi brzo na Instagramu, Gagula1996. Uskoro očekujte moj novi klip, kao ja nešto banana posle treninga. Znači uskoro očekujte moj novi klip. Onaj, to bi bilo to, a do tada pozdrav.